putovanje na Airsofticu. Ovi softveri. Evo, puca je spremna. Samo još žrtve da nađemo. Zabušavaš one, a? Zajebao. Sporo oni nešto ovo vozi, jebi ga, drži si propise. Samo po PS. Popravljeno je puno. Imamo na još ovih. Ubacim bateriju u ovu. Ovo je sve. Deo, 3, podedi. Da imamo taral. Uzimo dobro. Sve držek se juri. Da imamo taral. Šta? Da imamo taral. Ja ništa. Samo mi reci. Ili na 20 minuta. Na 1 metr 20. zastavice. Može. Hoćemo zastavicu na staro mjesto da kretamo, a? Čekaj, ima 3 zastavice. Desno, mi. Ogromno. Jedan je vamo desno. Iza zida. Pogođen! Pao. Aj stvarno Jović. Puca nas da. Dobro. Pogođen. Me spičio headshotom. Što prolazimo? Naš je ovaj. Eno ga desno, više.
Jedan imaš ovdje središnji zid, drugi odmah desno iza. Ovo je naš. Pogođen. Pogođen. Pogođen prozor, pogodio sam to. Vodija pokrio. Pogođen. Aha. Pogođen. Te pogodio, jeste? Pogođen. Hajde za mnom, hajde za mnom. Da nisam rekao... Pa nisi to hitio. Treba si reći. Pazi vamo, pazi, pogledaj na levo. Ima. Nisam, ba, tu udario u zid. Aj, čuo ti da. Ali nemoj Rafal da pališ.
Nije 3 na 1, sve ja sam. Imaš na krovu vam. Ja sam skinuo ovo. Dobro si uspeo, brate, ja ga gađu 5 puta sam crkao ovdje. Malo sam vodi jedno. Pazi krov. Pazi, iza vrata. Iza vrata, odmah. Eto imaš jedan kilac. Otiš u kuću. Ajde, prekodimo pred ljudi. Ček, stani. Pravo iza zida. Pravo zida, daj desno. Tu se krije. Pogođen. Otvorio? Jes. Zato se koristi šlep. Ma... Moraš u spor! Kurat mora. Sila. Ajme pukni, molim te. Evo ja. Nemoj. Pogođen. Mora neko prođe levo da ne dođemo sljedeće. Ajde tišo neko čekaj. Nema toga, brate. Mora sve ovdje izađe, sve spušta samo. Piči. Prođi. Neko pokušao da uđe ili nešto? Ne, ja mogu da uđem bez to, dvojice svojice. Aj pokrivajte odatle, probajte kroz prozor. Probaj odatle kroz prozor, sad ću da uđem. Može? Što ne? Pokrijte me odatle, brate, kroz prozore pucajte. Šone? Ajde, brate, kreni pucaj kroz prozor nešto, brate, da mogu da uđem, jebate.
Znate, gledao sam, nisam sam pogledao. Može ovako siga, znate šta? Ajde, ja sam. Ajde, uđite u kuću. Ulazite. Čisto, Šone. Ajde, ulazi. Ti si me gađa, okej, pogođen sam, nisam znao da li je ključ ili ti. Nije spava, pogodio. Ćao. Hoće da nas diverziš ovdje. Mogli smo civile, brate, kao provlači. Da, taoci, daj da ih pučamo kao taoci.